Zdravo drugari, dobrodošli u moj novi video, pre svega srećna nova godina 2020. i video u 2021. Ovde u ovom akvarijumu od 50 litra imam samo gupi i ubacio sam dva ksifa zato što nisam imao tamo mesta, nisam imao gde, pa sam morao ovde sa ovim gupijom. Ovdje imamo Dumbo gupija, evo ga, ovaj crveni što beži tamo, evo ga, juri ženke. Ženke su prelepe, a i mužjaci. A ovo je baš veliki, ima 5 cm. A moj novogodišnji poklon je, ova ženka je krenula da se koti, baš sad. Sa prelepim bojama. Snimit ću ovako od ozgo. Ovde imamo male. Od njih baš. Evo, počeli polako repovi da dobijaju boju. Hranio sam infuzorijom. Do ovom martemijom, izvinjavam se. Tako da ima dosta, ima oko 120-130 riba možda. Evo je jedna moli žuta. Imamo crni moli. I ksifa par komada. A ovo sve ostalo je gupi. Moskva gupi. Dumbo gupi, to su ove odavde. Koje smo skoro uzeli. To jest dobili. I eto, sreću. Sreća pa je počela da se kati. Mnogo brzo ću da izbacim još jedan video koji će biti dosta poučan. Pa, pratite, tako drugari. Vidimo se. Pozdrav.